Zajednica došao je na svet carskim rezom. Negde oko 6 sati smo počeli. Ekipa ginekologa, već oprobana, predvođena već legendom ovog vrta, Duletom Stanojevićem, sa celom njegovom ekipom. To je napravila zaista maestralno. Sve nije trajalo sa ušivanjem više od 20 minuta. Nestala je velika legenda Beogradskog zoološkog vrta Sami, a evo njegov potomak došao je na svet i naravno nosit će sa odgovornošću to ime. Beba i majka su dobro i nalaze se pod budnim okom iskusne ekipe ginekologa i pedijatara. Mali Sami je trenutno odvojen od majke i hrani se na cuclu. On će jedno 6-7 meseci biti potpuno bespomoćna beba kao i čovečije mladunče. Kad napravi prve korake, onda će biti sa Zoricom, pravit će Zorici društvo. I ja se nadam da će ubrzo imati jedno čak i obdanište tih čovekolikih majmuna. Naravno, tu će biti verovatno i orangutani.